12 radnika zaposleno je u novo otvorenom supermarketu Medius u Staroj Pazovi. Na uglu ulica Branislava Nušića i Ferde Klaćika na 300 kvadrata nalazi se 17. po redu market ovog lokalnog trgovačkog lanca, izgrađen po najsavremenijim standardima koji kupcima nudi širok asortiman robe. Svi naši markete su sad već otprilike postali tipski, po najsavremenijim evropskim trgovačkim tehnologijama ih opremamo. Što se tiče asortimana, uvek podvlačimo da volimo da imamo širok asortiman robe, da svako može da nađe nešto za sebe. Posebno nam je važna kategorija svežeg voća i povrća i naravno kategorija svežeg mesa. Svečanu vrpcu presekli su osnivač i vlasnik Medijusa Cviko Krunić i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao da je otvaranje svakog radnog mesta veliki uspeh, a pogotovo što se na ovaj način smanjuje nezaposlenost žena, a lokalna samouprava pruža istu mogućnost i podršku svima i stranim i domaćim investitorima. Mi smo na usluzi, naše je da reagujemo brzo što se tiče dozvola, jer zaista znamo u prethodnim periodima i drugim opštinama su bili veliki problemi oko izdavanja dozvola za ovakve objekte ili bilo kakve objekte. Kod nas to nema problema, mi zaista kad se ovako nešto dešava sa velikom ažurnošću i poštovanjem i izlazimo u susret, trudimo se da jako brzo to sve rešimo. Nekoliko stotina građana očekalo je otvaranje novog Medijusa koji je mnogima izbor broj 1 za kupovinu. Povoljni su i po cenama i po svemu i najvažnije što je usluga. Usluga je jako na visokom kvalitetu. Sa babom redom dolazim. 10% popusta kad penzija, to obavezno pazarim za to. I uvek dođem. I ovako, ako mi voće treba, povrće, što god dođem, paprika, paradajz, sve to pazarim. Jako mi je, mislim, povoljno i penzija kad 10% jeftinije, jako ne. Uvek sam redovan. Kad su na akciji neke stvari, onda dolazim. A kad nisu, ali i kad nisu, dolazim bez obzira. Medijus pazar me stane svaki dan. Mi smo stalni mušterija za Medius. Uvek pazarimo. Šta je presudno, usluga, cene? Usluga i cene. I kvalitet. Za potrošače Medius je povodom otvaranja novog supermarketa spremio poklone i osveženje, a i u ovom četvrtom u Staroj Pazovi sve kupce očekuju brojne akcije i druge pogodnosti kupovine.